Iako je toliko godina na sceni, ona i dalje ne voli da neko kaže za nju legenda, iako to jeste. I koliko ti uopšte prijaju komplimenti tog tipa, a koliko se postidiš kad ih čuješ? Pa dobro, prija mi je u svakom slučaju, a ne stidim se, zašto bi se stidela, to je lep kompliment i drago mi je da ljudi vole da moj rad, da cene, da im se sviđa to što radim pre svega i zahvaljujući njima, hvala Bogu, evo punih 40 godina sam na toj javnoj sceni i još uvek guram nekako. Da, 2023. u stvari je jubilej tvoj, 83. izašao prvi album. Jeste, 83. izašao, jubilej je bio, 2000, ko je, 20? Treće, 83. ti izašao prvi album. Da, pa to je sad, sad je jubilej, da. Pa eto, trebali bi nešto da napravim. Ja stalno pričam, trebali bi, ali sad neću više ništa da pričam, ali... Ajde kreni da delaš. Eto, to. Morat ću, trebalo bi, u stvari trebalo, to ti je ono, znaš, sad uzrečica, ali stvarno bih volila jedan koncert da napravimo, ja i Aleksandar, eto da obeležimo, pošto je on u isto vreme kad i ja počeo, hvala Bogu imamo repertoar, imamo pesama, imamo želje, volje, pa eto, samo da se nekako to sve namesti i da odradimo nešto u ovoj godini. Svakako imaš hitove, to potvrđuju brojni nastupi, što ovde, što u inostranstvu, da kažem u regionu, pre svega, nedavno je bio koncert u Bugarskoj na trgu i ja mogu slobodno kažem da si razvalila, sad ne znam li će se složiti sa mnom. Pa, jest, bio je koncert i to je početak neke, ajde da kažem, leto, još nije počelo leto, ali početak neke letnje turneje, jer ima toga dosta, na vidiku još nismo ništa objavili, ovako, jer ima vremena, ali od tamo 15. juna kreće jul, avgust, znači puni se polako, što bi mi rekli ovo, a taj koncert u Bugarskoj je bio stvarno veličanstven, to je bilo Ćirila i Metodije praznik, to je njihov nacionalni praznik i onda smo mi ovako baš, ja i Aleksandar smo na trgu pevali, smo otišli dan ranije i onda smo kod njihovog kmeta, kmet, to je kao gradonačelj, da, ovako smo primljeni, dobili smo lepe poklone, baš onako, osjećala sam se kao prava mega zvezda. Znači, oni vole naše pevače i vole da ispoštuju i baš onako ti daju na tome težinu. Prelepo je bilo, bilo je negde oko 6.000, po mojoj proceni, tako oni kažu, 6.000 ljudi. Jedino meni je žao, ali to je već sad prošlo vreme, u tom pogledu, Aleksandar, nismo ovako ažurni, nismo... Da to snimite. Da, da to snimimo pa da pokažemo. Ja sad kažem 6.000, ali to treba neko da vidi. Ali mi to, znaš, onako, eto, tu smo skromni, znaš, mi to odradimo i ništa, ljudi ne znaju da se to desilo, ali znaju, mislim, ti koji znaju tamo da se desilo, zato što posle te tog koncerta imamo još tri nastupa zakazano u Sofiji, još neka mesta, ne znam sada, da ne bi pogrešila malo prema moru dole, tako da, eto, hvala Bogu, polako se... To košta možda neke veće popularnosti. Uvek ste bili skromni i ti i Aca. Odradite nastup, nema tih snimaka gde leti bakšiš oko vas, gde ovo. A to se dešava. Ja sam bio jednom prilikom i vidio sam kako lete novčanice prema tebi, a to niko nije zabeležio. Jeste, vidio si kako i svi pevaju. Pa ne znam, mislim, kažem ti, zakasnili smo možda malo, to smo trebali ranije. Jeste, ima to, pogotovo sad u ovom vremenu, pošto su društvene mreže primati, svi gledaju društvene mreže, ne gledaju toliko televiziju, misli, ne možeš na televiziji to da zabeležiš, možeš nešto, ali ne možeš. Tako da kad se vidite na društvene mreže, to ima neki veći efekat i neku veću, ono, kako da kažem, težinu. I onda ljudi, znaš, vide, kažu, wow, gledaj kako je bilo, ajdemo to. Znaš, ali šta znam, mi smo tako krenuli i eto. I ne manjka vam posla. Pa ne manjka nam posla, hvala Bogu. Za ove naše godine... Ima toga možda i previše. Ti stalno pričaš o tim godinama, a gde god se pojaviš dobijaš komplimente na račun svog izgleda. Jedna od retkih pevačica koja može sa ponosom da kaže na meni je sve prirodno. Od kose do nogu. Ja kažem sve original. Original, znači, da, pa jeste, hvala Gospodu Bogu što kaže i toj genetici ili prirodi šta već. Za sad je tako, neću da kažem da možda neće biti nekih promjena, ali za sad sam ja, znaš šta, najvažnije je da je čovjek zadovoljan, ja sam zadovoljna sa sobom i neki moment najđe kad ne izgledaš dobro i hvala Bogu onako pogledaš se pa kao jao, ali meni to nekako prođe, znaš, u momentu onda kažem pa možda bi mogla nešto i onda kažem ma ne, proći će to i u suštini moraš biti zadovoljan, ispunjen i voleti sebe.
i voleti, pa čekaj, mislim, svi moramo da ostarimo. Ja mislim, želim i ovom mladom naraštaju, neka dođu u naše godine, ne samo ja, ima još moje generacije koje lepo izgledaju, neka dođu u naše godine i da tako lepo izgledaju. I to je neki uspeh. Znači, održati se sve ove godine i izgledati pristojno, izgledati lepo. E sad okej, ako nekom smeta, ako nešto, zašto da ne? Mislim, nisam ja protivnik toga uopšte, da se nešto malo, kad osjetiš da potrebu, da želiš, zašto da ne uradiš, da? Da nisi protivnik toga, ali opet, izgledati dobro, izgleda u tvom slučaju zavisi od tog raspoloženja i koliko si ti zadovoljna iznutra. Pa jesam, pa ja sam uvek raspoložena. Znači, ja sam takav tip osobe koja apsolutno u svakom momentu i kad nađe neki trenutak, kad nije onako sve potaman, kao i svima nama, ja nekako nađem neku iskru da to nekako skloni. Ja sam to pričala, da imam neki odbrambeni mehanizam u sebi da to traje kratko, da sklonim od sebe i da opet idem dalje. Znači, jedan optimista u životu koji se ne predaje i ide dalje. Drugo, okružena sam divnim, imala divne prijateljice, okružena sam porodicom, što je i stub svega, znači porodica, kad je porodica na okupu i kad je porodica složna, onda sve je, mislim, od toga polazi, onda posle je sve mnogo lakše, tako da neću da ureknem, ali eto, neko ostane tako, mislim. Krećemo ture i još jedna od pesama koja onako kreće sad opet da biva aktuelna, to je Maturski rastanak. Iako mnoge pesme, što kažu, povampirile se, ja mislim da po toliko hitova ti, da kreneš da praviš spisak za koncert, neko ćeš da zaboraviš. Pa da. Mislim, Plitak potok, ja kažem, više neću da ga pevam na televiziji, moram malo da stanem, jer, znaš, onako dođem i onda izaberem neku pesmu, setim se neke pesme koje je malo da je, eto vidim, čujem i kavere, neke moje sad koleginice presnimile, lepo je to sve, da ne pričam Plitak potok, toga ima koliko hoćeš, i svih ostalih Suze ljubavi, i Srce na dlanu, i to je dobro, znaš, onako obnavlja se pesma, zašto da ne snimaju, zna se original ko je snimio, ali... Pa u krajem slučaju svi to pevaju sad, ako su i otpevali, snimili, ništa tu ne može da se desi strašno po mene, ja tako smatram. Ali hoću da ti kažem, taj Plitak potok, to je nešto i za mene čudo. Postalo je čudo, jer to traje, mislim da izađe neka pesma, pa se onda vrti, pa je zaborave, pa idu na drugu, ali ovo se ne zaboravlja, ovo traje i ne prestaje. Ali sad evo i Maturski rastanak. E da, Maturski rastanak, to je pesma koja je baš onako za mature. I to je himna, ne samo sad kad su mature, nego ako je matura 20 godina, ako je matura 10, 40, kao ja kad sam slavila, to je namenska pesma koja je baš pravljena za maturu i kad se sluša i taj tekst i ono, baš je onako oslikana jedan period života, tako da je to predivna pesma, ali eto, baš onako se peva više kad dođu te mature. I to je njihova himna, tako da ću sad otpevati, pošto su sad mature i maturantima čestitam. Pomenula si kavere, a ja ću reći sad i obrade, pošto smo, evo, desilo se da je Ivana Šašić nije napravila kaver, nego presnimila uz dozvolu autora i promoviše kao svoju pesmu, odnosno kao novu pesmu, Bekijevu pesmu. Ne znam, to si mi sad i rekao, ja pitam, jel se kontaktirala, kaže Zvačija, volim Bilju Zvačija da informišem, ali već će biti, sad evo, pogledat ćeš na TV-u. Aha, pa niko me nije zvao, ali i da me zove, ja tu nemam nekog uticaja, razumeš, zato što autori se pitaju, kompozitor se, ja mislim, kompozitor je tu glavni, Beki Bekić je radio tu pesmu i on to odobrava, da li može ili ne, ali neka, zašto, Šašićka, jel? Pa dobro, ona je dobar pevač i neka joj se srećemo, eto. Idemo.